Така життя. Прийшли смо у Лігл, узяли смо кропниці. Danas ništa ne radi, tako da nismo znali šta ćemo, pa smo došli ovdje. I ovako izgleda korpa, ništa nismo uzeli specijalno. Evo je Viktorija, evo ga David. Ćao! Uzeli smo i Peppa Pig sladoled. Nismo ga do sad probali, ali ajde da vidimo. Ne znam da li me nešto čujete od mačke. Idemo u kući pa ćemo vam možda pokazati šta smo to uzeli. I evo, neću vam snimati sve detaljno šta smo uzeli, uglavnom uzeli smo neke stvari da imamo ovako kad nam brzinski treba ručak ili večera. Ovaj hleb porede sa Vasom pa sam odlučila da ga probamo, drugarica mi je rekla da je odličan. Sladoled Peppa Pig, ovaj neki David kaže da je odličan. Uzela sam neke ovako čokoladice, čisto da imamo. Ja ne volim baš čokolade, ali eto, kad nam se prijede nešto slatko, ove... pada nešto, ove kuglice od sira, ne brownie nego sufle, a ovaj brownie je inače odlična stvar, obožavam ga, bukvalno moj omiljeni slatkiš iz Lidla, Ajvar, i David je uzeo ove neke tortilje, da vidimo kakve su, knedle sa šljivama i tako dalje, uzeli smo neke sokove, mlijeko i to je to. Juče smo uzeli voće i povrće, tako da nam od toga ništa nije trebalo. Išli smo malo da ubijemo vrijeme, pošto danas ništa ne radi, pa eto da dokupimo ove stvari koje mogu da stoje. Kući, popila kafu, doručkovala i htjela sam sa vama da podelim šta sam to kupila ovih dana. Stigao mi je ovaj paket iz Body Shopa, to sam naručila sad za Black Friday kada je bio, sad ćemo zajedno da ga otvorimo. Ovo sam kupila svojim novcem, ne sarađujem sa Body Shopom. Uzela sam dve stvari, zapravo četiri, ali jedno je kao u setu. Samo da vidim na koju foru se ovo otvara. Nikad mi ne ide ovo otvaranje, ali dobro. Samo da vidim šta moram da secnem i gdje. Aha, ovo je. Sad ćemo to da otvorimo. Htjela sam da kažem što se tiče treninga, treniram već, molim. Htjela sam kažem što se tiče treninga, treniram već dva mjeseca i toliko sam nekako laganija, ispunjenija, snažnija, jako mi prija i jako volim treninge. Ovako izgleda, oni su spakovali to u ovo, previše ovoga. Uzela sam butere za telo, uzela sam ovaj omiljeni od Moringe, to je moj omiljeni. Butar za tijelo, obožavam ga, i uzela sam ovo jedan novogodišnji set koji izgleda ovako. Ovo su novi mirisi, ovo je baš kao novogodišnji paket, kao može bude poklončić. I ova četiri sam platila skoro 2000, a inače samo jedan košta 690 dinara i uvijek uzimam ove manje da bih mogla da uzmem različite mirise. Ovo je Warm Vanilla, inače Moringa mi je omiljena, zato sam uzela kao još i njega. Jao, ne, pocijepala sam, ne, kako sam retardirana. Bože. Festive Berry, kao
bobice. Ovo savršeno miriše bukvalno na neke žvakice. I ima white jasmin. I to miriše, sad ćemo da vidimo kako. Ovo je inače predivno pakovanje, ovo ću ostaviti ovako. I ovo je prelepo, stvarno. Nisam pogrešila. Naručila sam online samo iz razloga što za Black Friday stvarno nisam imala snage da idem da se mlatim po prodavnicama, tako da sam odlučila da sve naručim online. Nisam znala kako ova tri mirisa mirišu, logično, ali eto, uzela sam ih tako. Sve, meni je sve od body shopa fenomenalno, Moringa mi je omiljena i definitivno kao neki parfem. To je što se tiče body shopa, ovo ću posle da vratim zato što mi se jako sviđa, pa ću da ga stavim negde kod jelke ili tako nešto. Prvo ću naravno da iskoristim Moringu. I drugi paket koji je stigao je Zara. I ovo ovde što se nalazi je zapravo za moju mamu, jedna stvar je moja. Sad ćemo da otvorimo, zato što ja to hoću da podelim sa vama, a i verovatno ću je i ja nositi. Što put sam se posekla za malo i sad. Kad sam otvarala Zaru, nadamo se da se to neće desiti i ovog puta. Evo ga. I još jedan deo. Obožavam ove Zara kutije i jako mi se sviđa što postoji Zara online. Ovo smo također naručili za Black Friday. Mami je trebala jakna i jedva smo našli, znači bukvalno je sve bilo rasprodato u roku od odmah. Bukvalno četvrtak uveče je bio kada smo ovo poručile. I otvaramo sada. Tamo je mama došla, pa da vidimo i njenu reakciju. Evo je jakna. I prelepa je. Znači bukvalno posle ću da snimim kada je mama proba. Ovako izgleda. Ostavit ću vam link dole ako je ima još uvek. Boja onako kao neka brown sivkasta. Između brown i sive i evo, cena je bila 5400. To je bilo na sniženju, inače ova jakna košta 9000. A druga stvar koju sam ja naručila, bila mi je u korpi, a i da ne bismo patili poštarinu, ja sam naručila na ovaj kožni šorc i uzela sam S i sad kontam da verovatno mi je trebao XS. Jer ovo mi se čini baš veliko, ali dobro, posle ćemo da probamo pa ćemo da vidimo. U svakom slučaju, to je što se toga tiče, idem sad ovo da vratim, da zapakujem pa da se mama iznenadi i snimit ću vam posle kako je stoji ili ću ja da obučem. Kikila je, moram da idem. I evo ga šorc, malo mi je veći, mada na kukovima mi je okej, ali iskreno mogao je XS. Tako izgleda, probala sam ga na čizme ove dole, oprostite, na Haosu, to sad treba da sredim. Jako mi se sviđa, bio je na sniženju sa 2600 na 1300, tako da sam ga uzela i ja da čekam da ga nosim, da ga iskombinujem. Treba da kupim još neke džempere za zimu, tako da vidjet ćemo u što ću ga slikati i nositi, tako da... Eto, uzela sam ga u Zari na ovom special price. Mama je obukla jaknu. Mama, li ti se sviđa? Da. Baš je dobra, ja sam je probala. Ćeš da mi pozajmiš nekad? Hoću. Baš je dugačka. Ćao! Ćao! I ljudi, to bi bilo to za ovaj vlog. Ja idem da se istuširam, idem da istuširam Viktoriju, pa ću da gledam vlog na se nekih drugih youtubera. Ljubim vas puno i vidimo se sutra.